U nastavku programa želim da vam, pa ne mogu ja da kažem predstavim, zato što ga sigurno već znate, možda bolje i od mene, jednog dečaka, ali želim da kažem gledaocima da ti dugujem jedno izvinjenje, ali o tome ću malo kasnije sa nama ovoga jutra, mladi gospodin Jovan Milić. Dobro jutro i hvala na pozivu. Reci mi, Jovan, je li ti bilo teško da se probudiš ovoga jutra rano? Ne, pa znate da ustajem rano, tako da... Ne znam ja da ti ustaješ rano, ali si prvi gost. I baš sam se doumila da li neke starije ljude da pozovem pre tebe, ali vidim da si ti valjda ti ostalo iz studentskih dana navika da ustaješ rano. Tako, pazite, ja sam još uvijek zvanični student, student master studije, iako je ova korona sve to malo promenila zapravo način studiranja i dalje sam student master studija, tako da još malo, još nekih par nedelja već. Pa dobro. Biće to sve gotovo uskoro, jel da? Kako si provodio vreme u ovom periodu kad nešto nisi mogao da budeš puno aktivan? Ili to možda tebi i ne smeta? Pošto radiš u kući. Boga mi, meni je smetalo, ja sam navikao da imam kontakt sa ljudima. Nekako, pa pazite, mi smo svakog dana negde do 12 sati volontirali, odnosno pomagali ljudima kojima je bila potrebna pomoć što se tiče nabavke. A negdje nakon svega toga smo svako odlazio svojim kućama i mogu reći da mi je taj policijski sat zaista teško padao. Kad kažeš mi, govorimo o humanitarnoj organizaciji Nađe Raula. Tako i o našim mladim članovima, tako i volonterima. Ali kasnije kada dođete kući i kada znate da ne možete da izađete na ulicu, to je malo teže padalo, ali ne znam, vreme sam provodio čitajući, pripremajući ispite, odnosno različite zadatke koje su nam profesori zadavali, pripremajući svoj master rad koji je već završen. Tako da, tako nekako, kao što su i svi drugi u krugu porodice. A kad kažeš čitajući, negdje sam pročitala da ti jako voliš istoriju, pa otkud mašinstvo? Pa ne znam, ja sam od uvek se volao da imam neki široki vidike, da zapravo volao sam i tehniku, da sam ja upisao pre svega tehničku školu. Volao si opštu kulturu, ajde da pa na neki način da. Ja sam upisao srednju mašinsku tehničku školu ovde u Nišu. Ta neka ljubav prema tehnici, uvijek sam volao tehničko obrazovanje u osnovnoj školi i sve ono što se ticalo tehničkog obrazovanja. Nakon toga sam postao učenik zapravo mašinske škole. Bilo je to zanimljivo kada sam kao učenik prve godine učestvovao na takmičenju iz istorije koje je bilo održano u gimnaziji, čini mi se Stevan Sremac ovde u Nišu. Bio sam jedini učenik tehničke škole koji se takmičuje, tako da je uvek bilo tih nekih predrasuda kada dođe jedan učenik tehničke škole na takmičenje iz istorije ili srpskog jezika, ali eto, osvajali smo te neke nagrade i trudili se na neki način da na najbolji način predstavimo školu, a kasnije već mašinski fakultet je bio sasvim logičan. Jednom si negdje izjavio da si kroz svoje odrastanje poprilično osjetio diskriminaciju socijalno ugroženih ljudi, naročito mladih. Da li si se osjetio ugroženim, diskriminisanim u odnosu na tvoje kolege, đake koji su došli iz nekih gimnazija društvenog smera? Sada ste me iznenadili ovim pitanjem, dobro ste se spremili. Pa na neki način možda i da. Pre svega to je taj neki socijalni status gde vi imate, da se vidi zapravo razlika između učenika u gimnazijama i učenicima tehničkih škola. Vi znate da uglavnom tehničke škole upisuju učenici slabijeg materijalnog stanja. Ne mora da znači... Bravo, to je bilo moje sledeće pitanje, da. Da li si zbog toga upisao mašinstvo? Ali u suštini, na neki način, ja sam uvijek želeo da imam nešto sigurno što ću sutra, koliko ne znam, nešto se loše desi, ne uspijem da završim fakultet, da imam neki, da tako kažem, zanat u svojim rukama, da eto, barem na neki način mogu da pomognem svoju porodicu, ali eto, ipak sam završio i osnovne studije na mašinskom fakultetu, evo sada master studije, iako Bog da od jeseni i doktorske studije. Tako da, moja poruka uvek je mladim ljudima obrazovanje, samo obrazovanjem i naukom možete da pomognete svojoj zajednici, možete pomognete svojoj porodici, a pre svega sami sebi. A koliko si vešt sa zanatima? Pa sada zavisi, mislim. Dobro, ne možemo svi da budemo sve. Tako je, da, ali... I u svakom smislu, ali vidim da si ti svestran, pa ko velim, možda se dobro snalaziš i u toj oblasti. Za svoje domaćinstvo sam sasvim dovoljno. A odlično, i to je dovoljno. To je dovoljno. Ne moraš da platiš majstora uvek.
Da, ali recimo veš mašine ne znam da popravljam, ali tipa nešto što se tiče televizije ili računara ili čak onih kosačica za dvorište, tu sam majstor. Odlično. Ovako, poprilično si inspirativan za mlade ljude i za one starije, za mene od prilike. Hvala puno. Mi smo se upoznali inače pre par godina. Ja sam baš juče kad ste me pozvali u jutarnji program rekao da imam tremu zato što vas ja znam iz neke druge uloge gdje ste bili onako surovi profesionalac što se tiče protokola, ali već vidim da razgovor teče onako sasvim normalno. Nemoj da se plašiš. Nema razloga za strah. Ja moram da ti kažem, to je sad, dolazi onaj deo priče kad ja želim da kažem da sam bila neobaveštena o tome ko si ti. Kad si rekao da smo se sreli u nekim drugim ulogama, tako je, pre koliko tome ima godina? 3 ili 4. 3 ili 4 godine sam ja bila pitana da li te poznajem negde u Beogradu prilikom tvoje kandidature za nagradu Karić fondacije. I to je bila prva značajnija nagrada posle grada Niša, neko ko te je van ovog prostora prepoznao i želeo da nagradi. I bila sam pitana da li ja tebe poznajem, ja sam iskreno rekla ne. Da. Ali, eto, čovjek se uči dok je živ. Ja sam umeđu vremenu puno toga o tebi saznala i zaista ti čestitam na svemu što radiš. Projekat Novi milenijum je ono zbog čega sam te ja ovoga jutra zvala, sa namerom da nam predstaviš malo više i da kažeš kakav si to časopis doneo sa sobom. Tako je, po suštini ovo je novi projekat zapravo naše organizacije, magazin Novi milenijum, kako mi to volimo da ga nazovemo, koji na neki način upravo predstavlja to što ste vi rekli, jedan drugačiji, inspirativan pre svega magazin za mlade talente, uopšte za tu neku generaciju mladih ljudi. I nekako smo se potrudili da ovaj magazin bude drugačiji od ostalih. Neću reći od onih drugih, pa dobro, biram reći, ali tabloidnih magazina. Želimo da ovo bude na neki način i stručni, ali i inspirativni magazin koji će promovisati zdrave stilove života, koji će promovisati neafirmisane mlade talente. Recimo u ovom broju razgovaramo sa Jelenom Tomašević, učenicom gimnazije Kreativno pero u Beogradu, inače devojčicom koja je se odlučila da odseče svoju kosu i da je donira centru za devojke koje boluju od raka dojke. Pored toga ona vodi proteste za zdraviju zapravo planetu u Beogradu. Deo je zvanične kampanje čuvene Grete Thunberg. Ali prosto smo obrađivali neke teme koje se tiču mladih ljudi. Recimo, za naš prvi broj zapravo našeg magazina govorio je David Pine, programer iz Microsofta, koji ima jako tešku, ali i inspirativnu životnu priču. On je poslao neke snažne poruke zapravo mladim programerima u Srbiji, ali je poslao poruke i na neki način državi Srbiji kako da pomogne mladim programerima. Pored toga imamo različite razgovore, dakle i tu su i profesori osnovnih srednjih škola, profesori univerziteta. Na neki način želimo da promovišemo te zdrave stilove života i sada ljudi uglavnom mene pitaju pa dobro Jovane, zašto si pokrenuo to, zašto sve to radiš sa mladim talentima i onda se vraćamo na pitanje da sam ja nekada bio mladi talent i da znam koliko je bilo teško otvarati vrata i koliko je bilo teško na neki način predstaviti sebe drugima. To ja sam imao sreću da je grad prepoznao moj rad, da je Karić fondacija prepoznala moj rad, ali prosto moramo mlade ljude da motivišemo. I predsjednik države, rekla bi. Pa dobro, da. Ali ne, to ne kažem, ne smatram da je to loše. Samo kažem da si ipak i dobitnik Sretenjske nagrade. To je... Tako je i opet je nekako krenulo od mene. Evo ove godine imamo Veljka Đurića koja je također učenik gimnazije Svetozar Marković u Nišu koji je također odlikovan Sretenskom nagradom. Ja sam zahvalan i predsjedniku i sekretarijatu i komisiji koja je odlučila se da krene sa nagrađivanjem mladih ljudi. Inače, kada smo radili forum mladih naučnika, čini mi se 4. ili 3. forum, država domaćin je bila Meksiko i tada smo saznali da predsjednik njihove republike svake godine dodeljuje zapravo medalje mladim talentima, odnosno ljudima koji osvajaju nagrade na različitim takmičenjima, tako da mi je drago da se i u našoj državi krenulo sa tom tradicijom nagrađivanja. Prosto smatram, nagrada kod nagrade je dobra, ali je važno da vi predstavite mlade talente, mlade ljude, drugim ljudima koji mogu da im pomognu, koji mogu da im daju stipendiju. Mladom talentu koji se takmiči i koji osvaja medalje znači stipendija, ne znam, i od 100 eura. Samo je važno da se na neki način motiviše i da se podstakne da nastavi sa radom. Svako ko kaže da je lako takmičiti se i osvajati nagrade na takmičenjima i olimpijadama iz matematike, fizike, hemije, robotike, neka pokuša pa da vidi. Jel ti misliš da je važno samo učestvovati ili uvek i pobediti?
Kako je u tvom slučaju? Pa nekako sticajem okolnosti ja sam uglavnom osvajao barem treće mesto, ali jako je važno učestvovati. Nije to baš bio samo sticaj okolnosti, to je bio veliki rad. Pa dobro, da, ali je po meni važno učestvovati i zato što pogotovo učestvovati na nekim takmičenjima, tipa mi smo se takmičili i u preduzetništvu i važno je takmičiti se na takvim također takmičenjima. Zašto? Zato što stičete kontakte, upoznate ljude. Mi smo tada kao učenici srednje tehničke škole upoznali, ne znam, ambasadorku SAD-a, tadašnju ambasadorku SAD-a, upoznali tadašnjeg predsjednika države, upoznali tadašnjeg premijera, upoznali tadašnjeg ministra prosvete i mnogo znači ti kontakti koje kasnije ostvarujete. Eto, zahvaljujući toj učeničkoj kompaniji, mi smo u sklopu prvog foruma mladih naučnika imali Skype uključenje tadašnjeg ministra prosvete. Tako da svi ti kontakti na neki način sutra znače mladim ljudima, znače za ostvarivanje njihovih ciljeva. Eto, zahvaljujući tim kontaktima bili smo i govornici na biznis forumu na Kopaoniku. Tako da, ja kažem, mladi ljudi moraju da budu uporni, ponekad čak i malo dosledno i dosadno uporni da bi ostvarili zapravo svoje ciljeve. A prepoznaješ li ti tu energiju o kojoj ti sada govoriš kod mladih ljudi danas? Ima li je u toj meri možda nedovoljno? Kako procenjuješ ti? Kakvi su tvoji utisci? Pa ja ću biti iskren ovog puta, barem za to neko moje okruženje na fakultetu. Iskreno, pa naravno, moje pitanje je bilo potpuno iskreno, zato što ja iskreno ne bih rekla da kod svih mladih prepoznajem takvu energiju. Naravno, ne mogu svi ni da budu isti, ali makar negdje da se napravi nekakav balans. Pa nažalost, pogotovo ovdje na tehničkim fakultetima je situacija onako teže je dosta nego li možda na nekim drugim fakultetima. Mladi ljudi već tokom završetka osnovnih akademskih studija, pogotovo na masteru, gledaju, traže oglase za posao na Novom Zelandu, u Australiji, u Nemačkoj, u nekim zapadnim državama. Prosto i kao da na neki način nemaju volju da nešto promene u svojoj državi, ali idu i tom logikom da negdje tamo mogu raditi za par hiljada dolara ili eura, dok u Srbiji bi radili sigurno za nekih par hiljada dinara, što je zaista onako drastična razlika, ali prosto kažem, ne krivim te mlade ljude, sistem je takav, ali uvijek im kažem, hajde pokušajte prvo u svojoj državi, nemojte odmah onako sa negativom i nemojte odmah da govorite, ma neću, šta ću ovde. Ovaj sistem zapravo mi mladi ljudi moramo da menjamo i da se potrudimo da druge generacije ne prolaze. Smatraš da može da krene od pojedinca? To hoćeš da mi kažeš? Uveren sam da može da krene od pojedinca? Uveren sam da pojedinac, evo sad u ovom slučaju u našoj organizaciji 20 njih, pa će to narasti jednog dana na 100 njih, na 200, ali kažem mora se krenuti da se menja svoje okruženje. Onako ti si poprilično ambiciozan čovjek. Kako ih sve okupiš i još da tako rade honorarno? Koliko saradnika imaš na tom časopisu? 50 mladih ljudi radi, oni ne rade honorarno, sve ovo potpuno volonterska priča. Dakle, skoro mi je moj drugar Dino koji inače radio čitav ovaj dizajn, inače mladi ljudi su radili dizajn magazina i dizajn bukvalno čitavog časopisa. Kaže meni Dino, blago si ga Jovane, citiram, blago si ga Jovane onome ko tebe zaposlio, teško onome ko će s tobom raditi. Ali u suštini dosta smo onako uporni da sve to izgleda onako kako treba, da poštujemo rokove. Jako lepa štampa. Tako je, ja se nadam da je i dizajn dobar, ali u suštini sve to omladinska donekle priča i sve su to mladi ljudi radili. Mladi ljudi pisali tekstove, to su uglavnom studenti novinarstva, studenti tehničkih fakulteta, učenici gimnazija, tehničkih škola. Dakle, to su mladi ljudi i to je ono naše čuveno mladi za mlade. Mladi ljudi rade za svoje vršnjake, mlade ljude. Pa vidim ovdje u naslovu švedska princeza volontira u bolnici. Tako, to je priča koju... Da, ali ima li takvog primjera u Srbiji? Pa siguran sam da je ima, ali možda se ne eksponiraju dovoljno. Recimo, osoba koja je meni onako dosta inspirativna u posljednje vreme jeste gospođa Madlena Cepter, koja je u Beogradu zaista dosta toga uradila na polju kulture i afirmacije zapravo kulture, a mnogi ljudi ne znaju za to. Recimo, sticam okolnosti, zato što se krećem u tim nekim krugovima, znam da gospođa Cepter upravo sada gradi jedan veliki kulturni centar u Beogradu, pored muzeja, pored pozorišta. Pored Madlinijanu, da kažemo da, o čemu se radi u Zemunu, dobro. Tako, a verujem da vaši gledalci i dosta ljudi u Srbiji za to ne zna. Tako da su to primjeri nekih inspirativnih ljudi koji su u mogućnosti i koji
prave, dobre stvari. Naravno, tu je i Karić fondacija koja svakako velike projekte radi, pogotovo projekte na očuvanju kulture i tradicije. Ali tu su i oni mladi ljudi, heroji koji su, recimo, od svoje, ne znam, stipendije ili od svoje plate se potrude da odvoje jedan deo i da doniraju nekome. Recimo, u ovom broju smo pričali sa mladim ljudima iz udruženja Džedekon koji su poklonili preko 15.000 maski zdravstvenim institucijama u čitavoj Srbiji. Tako da ima dosta dobrih primjera ljudi i primjera prave filantropije, one duhovne filantropije. Kaži mi, koja je te onako ljudska priča? Pošto svoju najbolje znaš i opisao si je zapravo u autobiografskoj knjizi. Reci mi, koja te ljudska priča, onako osim tvoje, dirnula onako do srži? Pa ima ih više. Recimo, hajdemo na globalnom nivou, to je svakako priča Malale Yousafzai, dobitnice Nobelove nagrade za mir 2014. godine. To je inače devojčica rodom iz Pakistana koja se bori... Znamo tu priču, ali mislila sam ovako u nekim lokalnim okvirima. Pa ima ih dosta. Ja uvek potenciram taj primjer Marine Adamović, naše sugrađanke, koja već godinama prikuplja pomoć za ugrožene ljude. Prosto i njena priča je jako teška i ona ne živi u idealnim uslovima i ne znam čak i koliku penziju ima, ali znam da joj je jako teško. Ali je opet svakog dana, pazite, evo, ja verujem, za 4 godine sigurno znam da je u Pobedinu, ja verujem da je i više. Znači svakog dana, da li je kiša, da li je sneg, ona prikuplja novčana sredstva. Tako da su to zapravo ljudi koji na neki način mene inspirišu i motivišu. Ali tu su recimo i mladi talenti, recimo Đorđe Ogrizović, spomenuo sam vam ga, koji je najbolji mladi naučnik na svetu, koji se bavi prečišćavanjem vode, koji je trenutno student na Tehnološkom metalurškom fakultetu, koji piše sjajne naučne radove na tu temu. I zapravo ti mladi ljudi, Veljko Đurić, naravno, naš mladi Nišlija koji je učenik prve godine gimnazije Svetozar Marković u Nišu, koji također ima onako malo inspirativniju zapravo životnu priču, kome mnogo toga nije potaman da se žargonski izrazim, ali opet gura, ide napred, osvaja nagrade na takmičenjima. Tako da su ti mladi ljudi, pored naravno naše Marine, oni koji me motivišu i te neke životne priče kao što je Malala, zapravo Malalu pratim jako dugo i prosto sam morao da je spomenem. Nastavit ćemo razgovor, samo da poželimo dobro jutro kome? Imamo nekoga na telefonskoj vezi. Zahvaljujem se vašoj dobrodošlici. Izvolite. Pozivu za dobro jutro. Želim da to prenesem naravno na sve drugi ljude, pa čak i na one koji nisu ustali. Ovih dana, a vaša priča mi je povod da upravo razmišljam na takav način, država ili tamo neko se odlučio da se zaduži i da da svakom punoletnom po 100 evra, protivvrednost u dinarima, naravno ne u evrima. Dobro. Ja sad nešto mislim. Ako nas je u Nišu 280.000, mogu li ti mali ljudi, ti mladi ljudi da izađu, dakle bez logoreje, bez neke priče na pamet, improvizatorske, srceparajuće i tako dalje, i da kažu, pozivamo sve građane, pokušajte da spojimo svih 200.000 vas u nešto što će ostati za sva vremena. A to bi moglo biti red veličine 20 miliona evra. A to bi moglo biti 10 preduzeća, 10 naselja, 10 novih fabrika koje bi uposlile 2000 ljudi za samo godinu, recimo neka bude i 2, zašto da ne, ta preduzeća i ti mladi ljudi bi kroz pravljenje konkretnih usluga, roba, kako god hoćete, napredovali u nauci, a uče se u Nišu, zar ne? Dakle, mogli bi zaraditi, to potpisujem jer smo pravili analize, dakle, više od 400 miliona evra u prevodu. Za 2000 bi se odmah smanjio broj neupošljenih, ali bi se otvorilo, dakle, ni manje ni više nego 10 srpskih, niških firmi, koje bi bile umrežene i koje bi stvarale čuda. Ne verujem da će vašem gostu neko pogledati u oči i reći, ej, vi ste ozbiljni. Ali neka pokušaju, ne sa 200.000 ljudi,
neka pokušaju da 2000 svojih istomišljenika ukupe i neka sakupe to nešto malo jada u evrima. Mislim da će moći da pokrenu mnogo ozbiljniji projekat. To nešto malo jada, nemojte tako. U kontinuitetu raditi svi, dozvolit ćeš mi da završim. Rekli smo za izjavu Audi videtace si vi svi verenim pace, molim te, potrudi se da saznaš. A ja bih vas zamolila da sa mnom razgovarate na vi. Zato što ja vas poštujem i uz dužno poštovanje vam govorim vi. Ali je to stvar vi i ja nismo školski drugovi. Ja vas poštujem. Nikada mlađi ne moli za komunikaciju starijeg da bude neko. I nemojte, neka te to ne smeta. Mi sada pričamo o nečemu što je vrlo važno. A ti ćeš, ako budeš mudra, zaslužiti da ti se ja obratim sa vi. Dakle, ja zaslužujem samim tim što... Evo, vrlo je nekulturno, ja ću sada prekinuti, vrlo je nekulturno da upadaš nekom u reč. Izvini, ti nemaš kulturu slušanja i komunikacije. Izvini. Hvala vam na telefonskom javljanju. Ja zaslužujem to obraćanje sa vi samim tim što mogu da budem vaša ćerka. Slušam vas svakoga jutra. Hvala vam na predlozima, ali vrlo često oni nemaju direktnog, kako bih vam rekla, kontakta sa gostima koji su tu. Mladi gospodin Jovan Milić teško da može da odgovori na ovaj vaš zahtev, pitanje, molbu, kako god da formulišemo to, zato što se on bavi potpuno drugom stvari u životu. Da li još nekoga imamo na telefonskoj vezi ili... Halo. Da, izvolite. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav vama. Kao voditeljki nemoj da pridajete značaj ovaj prethodni govornik što je govorio. Ma ne daj Bože, pa zašto vi gospodin? Pa to je odraz kulture. To je ovaj jedan jako fin gospodin, nema ja ništa protiv. To ćete doživljavati u toku rada uvek kod pojedinih. Onoliko puta do sad, ništa ne brinite. Izvolite. Dobro jutro, još jednom, ja se čujemo. Ja imam pozdrav i vašem gostu, imam jedan problem. Recite. Ja sam 18 mjeseci teško pokretan, srčani bolesnik, ne pokrećem se, ne idem nigde i pisao sam Skupštini grada jednu molbu, trebam da kupim neke injekcije koje bi mi omogućile da koliko toliko hodam. Međutim, ova naša organizacija, humanitarna centar za Sveti Sava u Nišu, a tačnije osoba koja radi u broju 8, neću da je emitujem, da je imenujem, ona nije htjela za 3 mjeseca da obradi moj predmet i vrati da bi mi ljudi uplatili da kupim injekcije da se izlečim. Ja ne znam kome da se obratim više. Ovo je stvarno psihičko nasilje na jednim nemoćnim čovjekom. Hvala vam puno. Prijatno. Gospodine, ostavit ćete vaš kontakt našoj režiji, pa ćemo vidjeti šta možemo da učinimo za vas. Jovane, da li se vi bavite samo mladim ljudima ili pružate? Ne, svakako možemo da pomognemo i starim ljudima. Dakle, vi znate da mi radimo bez finansijskih sredstava, odnosno je sve na volonterskoj bazi, ali recimo možemo da budemo ta spona između gospodina ili nekog ko ima problem i nekih određenih državnih institucija, u ovom slučaju Centra za socijalni rad, tako da ukoliko vi ne uspete, slobodno mi pošaljite na... Ja se nadam da je gospodin ostavio kontakt svoj našoj režiji, pa tako kad završimo ovaj razgovor, ne bi bilo loše da napraviš kontakt i pomogneš ukoliko možeš. A sad mi reci, za kraj, koliko zapravo su Srbi spremni da pomognu? I koliko kad ti kao humanitarac dođeš i pokucaš na vrata i zatražiš neku vrstu pomoći, ako ne materijalnu, onda samo duhovnu, u vidu podrške, na kakva vrata nailaziš? Da li uvek otvorena, da li nekad odškrinuta, nekad potpuno zatvorena? Da, zanimljivo pitanje. Pa u suštini... Ali onako iskreno. Koliko smo spremni da pomognemo? Za grad Niš moram to da kažem. Za ostatak Srbije nisam baš toliko siguran, ali Nišlje jesu i tekako humane. Broj ljudi
pogreše kada kažu Jovan humanitarac. Ne, Jovan je samo mladi aktivista, osoba koja želi zapravo da promeni svoju lokalnu zajednicu. Da biste bili humanitarac ili još gore kada me kažu Jovan naučnik ili tako, morate mnogo više da radite da biste zaslužili tu titulu humanitarca, odnosno naučnika. Ali što se tiče Nišlija, Nišlije su zaista, nikad se nije desilo da nas odbiju, uvek su tu da nas podrže. Forum mladih naučnika koji svake godine organizujemo posveti preko 500 mladih ljudi. Svaki naš događaj posete Nišlije. Kada god organizujemo neki humanitarni koncert, to je puno, ljudi se odazovu. Uglavnom uvek pomognemo i ispunimo taj zacrtani cilj. Tako da što se tiče našeg grada i tekako je dobra situacija. Ali kažem, mi u Nišu smo nekako manja lokalna zajednica, manja sredina što se kaže. I na neki način je dosta lakše koordinisati sve to negoli u Beogradu. I uvek kada pričam sa svojim drugovima koji se bave naukom u istraživačkim centrima koji su u Petnici, nekako im je mnogo teže da dođu do izražaja, recimo u Beogradu pa i u Novom Sadu. Nekako nisu mediji tako otvoreni kao kod nas na jugu da pruže priliku mladim ljudima da ih promovišu. Jer pazite, kada mladi ljudi gostuju kod vas ili kod vaših kolega, to može puno značiti. Može se javiti neka kompanija koja želi da stipendira te mlade ljude, mlade talente. Može se javiti neki ljudi koji žele da im pomognu. I na neki način ljudi često kažu, ma to je sve prazna priča, ali sve ovo što radimo i tekako nije prazna priča, i tekako je utemeljena i tekako je teško. I objaviti ovaj magazin, mi nikada ni od koga nismo tražili finansijsku pomoć i sve što radimo sami od svojih studentskih stipendija ili kredita. Prosto ne želimo nikada da prikupljamo ta neka finansijska sredstva, da se prijavljamo za projekti kada grad Niš raspiše konkurs za mlade i kada se dela one milionske sume, kosa mi se digne na glavi, zato što je nepotrebno toliko novca davati mladim ljudima. Za jedan događaj je sasvim dovoljno nekih 5.000 dinara da se sve to realizuje na pravi način. Ne moramo deliti plastificirane sertifikate učesnicima, možemo deliti sertifikate odštampane na običnom papiru. Važna je ta i energetska efikasnost i štednja za realizaciju projekata. Jovane, neka te Bog čuva, vidimo se nekom narednom priliku. Hvala na